dobrodošli u Pick and Talk, podcast košarkaškog kluba Crvena zvezda. Ja sam vaš domaćin Ivan Mić. Ja sam Milan Dozet, a naš današnji gost je bivši igrač Crvene zvezde. Moma koji ove sezone drži evroligaški, ovosezonski rekord po broju postignutih poena na jednoj utakmici. Nemanja Nedović, Nemanja, dobro nam došao. Hvala, bolje vas našao, hvala što sam vaš gost. Ti si zvezdino dete, osvojio si i prvenstvo juniorsko. Igrao si završni turnir juniorske Evrolige. Taj prelazak u prvi tim, šta je značilo za tebe kao mladog igrača, kakva su osjećanja? Da, pa taj period kad smo mi osvojili to juniorsko prvenstvo je možda i najlepši u mojoj karijeri, jer takvo druženje i takva neka pripadnost se ne osjeća dva puta u karijeri. Mislim da je ta generacija 90-91 bila jako talentovana i da smo zasluženo osvojili titulu te sezone. I što se tiče prelaska u taj prvi tim, bilo mi je dosta olakšano lično meni, jer smo kao trenera imali Saleta Nikitovića i on nas je te godine bukvalno tretirao kao seniore. Znači, totalno nas je upoznao sa seniorskom košarkom, čak smo imali sastanke ponekad dva puta. Sale, inače, koji je prošao svoje zvezdine selekcije od pionira do juniora, tako da... Tako i on je pre toga radio samo sa prvim timom, to jest par godina sa prvim timom, i onda je došao kod nas i sve nam je promenio. Imali smo dva puta dnevno trening, ujutru teretana, video, popodne video, trening, dosta se radilo na taktici i mogu slobodno da kažem da nam je on najviše pomogao da se taj prelazak iz juniorskog u seniorski ne oseti previše. I ja sam mu i dan danas zahvalan na tome, jer mogu slobodno da kažem da sam i najviše naučio od njega. U tom trenutku kada prelaziš u seniorski tim, to nisu bile baš jednostavne godine za navijače, a i za sve članove kolektiva Crvene zvezde. Kako pamtiš to sve i kakav je tvoj negde utisak bio onog trenutka kad si stupio na seniorski parkit? Da, pa dobro, kad sam prvi put priključen prvom timu, Crvena zvezda je bila u dosta dobroj situaciji, to je bio prvi mandat Svetislava Pešića i mogu da kažem da se napravila baš ozbiljna ekipa, da se ciljalo na titulu šampiona Srbije, igrao se Eurocup koliko se ja sećam i situacija je bila dosta dobra. Sledeće godine bila malo lošija i onda te treće godine moje u seniorskom timu, tad je ono bukvalno Crvena zvezda krenula od nule sa jako mladim timom, sa novim trenerom, jednostavno ušlo se u sezonu sa puno nepoznanica i bilo je onako čudno za sve i ne baš lako, ali opet bih naglasio da je to isto je bio jedan lep period, jer smo, da kažem, imali dosta momaka iz te generacije 90-91, i bili smo svi drugari, bukvalno doručak, ručak, večera, sve smo radili zajedno. Trenirali smo u Kovilovu, sećam se, pa i to mi je bilo zanimljivo. Tad sam uzeo svoj prvi auto, pa onda samo da nađem neki razlog da vozim, onda vozim do Kovilova i to mi je bilo onako uživanje. Tako da, šta znam, ja sam nekako iz svega toga izvlačio pozitivno i uvek sam gledao na lepšu stranu. Nije bilo lako, sigurno, i pogotovo kada dođemo tu na utakmicu, izgubimo od, ne znam, Zadra ili Igoke ili tako neke ekipe, ne bude puno navijača, onda čuješ svaku reč koju izgovaraju. Nije bilo lako, ali kao što sam rekao, nekako sam uvek pokušavao da izvlačim sve pozitivno i sve najbolje iz svake sezone, tako je bilo i te. A recimo te sezone, konkretno mlada ekipa, kao što si sam rekao, Zvezda u dosta teškom položaju, borba za opstanak sa tom istom ekipom Zadra, koliki je pritisak bio na vas, na tebe konkretno i na ostale mlade igrače, da li ste osjećali uopšte veličinu trenutka, neke očekivanja i od navijača i uopšte od Crvene zvezde, ili je možda vama bilo lakše kroz tu mladost da ne osjećate taj pritisak? Da, pa sad kad razmislim i sad kada ste mi postavili ova pitanja, baš da pročitam juče, stvarno je to bila možda i prekretnica, taj opstanak u ligi te sezone. Mi tada to nismo gledali na taj način, ali zvezdin dres mislim da sam po sebi nosi određeni pritisak, tako da smo sigurno osjećali dozu pritiska. Kao što sam rekao, nije bilo puno navijača, ali opet, kada igraš za Crvenu zvezdu, očekuje se da daješ svoj maksimum i nekako i u najgoroj situaciji moguće, uvek se očekuje pobeda. Tako da osjećali smo pritisak i
nekako se sećam da smo uvek na strani igrali bolje. Ovaj, valjda zbog tog ovaj, valjda zbog nedostatka. Tih glasova da, u sali koje da, ste da, čuli. Da, da, da. I srećom igrali smo baš protiv Zadra u Zadru i tamo smo ih odrali nešto 20 razlike, tako da ovaj, uzbedili smo opstanak. Otišli smo posle zadnje kolo, bilo u Zagrebu, turistički više nego što smo išli ovaj, takmičarski. Ali da, veliko iskustvo, lepo iskustvo, rado ga se prisjećam, rado pričam o tome sa igračima s kojima sam igrao te sezone i sigurno da ću zauvek to pamtiti. Ostaješ u klubu i nakon reorganizacije uprave i imaš prilike da sarađuješ sa Karijem ponovo. Kakva su ti sećanja vezana za taj period? Pa da, posle toga ide ta fuzija, da kažem, i nekako kao mladom igraču je jako bitno da igra u klubu koji je, da kažem, stabilan klub, koji ima jasne ciljeve, ne ulazi se sa nepoznanicama, zna se ko šta radi, kako se radi, organizacija je sjajna i baš sam bio uzbuđen te sezone, pred tu sezonu. Imali smo i dobru ekipu, jer kako se napravila ta fuzija, izvuklo se najbolje iz te dve ekipe i stvarno je bilo sve na vrhunskom nivou. Drugi mandat Svetislava Pešića. I sad nekako sam ja to sve drugačije zamišljao. Ja mislim da je javnost imala jako veliko očekivanje što se tiče mene i osjećao sam ja lično taj pritisak javnosti. Bilo je svačega te sezone, ja se prisjećam to bukvalno svakog dana, bilo je svačega, svega i svačega, ali opet kažem, uvek sam nekako pokušavao i tražio da izvučem najbolje iz te sezone i svake sezone, uvek sam gledao tu pozitivnu stranu, naravno da sam očekivao i više i da kažem neki bolji status u ekipi, ali šta je to, mislim da je to sve uticalo da ja budem danas osoba koja jesam, igrač koji jesam. Tako da iz tog perioda nosim sjajna prijateljstva koja traju dan danas i šta znam, bilo je sve lepo, moglo je da bude bolje, moglo je da bude bolje i po meni i po Crvenu zvezdu, jer iskreno draže bi mi bilo da je Zvezda uzela, mislim sad ću da pričam i o ciframa, 750.000 evra od NBA-a, a to je uzeli to u Osritas. Meni bi bilo draže da je to Crvena zvezda uzela, ali eto, to je bilo tako jednostavno i šta se radi. I dalje se prepričava tvoj potez i zakucavanje protiv Hemofarma. Siguran sam da se sećaš kao i svi. Jel misliš da je to tvoj najatraktivniji potez u karijeri? Pa mislim da jeste. Mislim da je onako najatraktivniji sigurno. Preko centra. Hoćemo da mu kažemo ime ili nećemo? Pogagić, kako ne, ja to njemu stalno nabijam na nos kad velim. Dobro, bolje što si ti rekao. Da. I znaš sad, kako više ne zakucavam toliko, imam po jedna, dva zakucavanja godišnje, uđem na YouTube, tako pogledam svoje zakucavanje, ne mogu da veram da se to... Može sledeće pitanje, odmah da se nadovežem na ovo, početak tvoje karijere. Nisi se profilisao u početku kao izraziti šuter. Ono po čemu te pamtimo iz mandata u Zvezdi i su atraktivna zakucavanja, naravno brz prvi korak. Popularni kamenac. to si opet ti rekao. Da. Neka dominacija u otvorenom terenu, pola kontra, dok zadnjih godina, odnosno po povratku iz NBA, si postao šuter koji više gaji neki NBA stil igre sa nekim šutima iz punog sprinta, trčanjem oko blokova, šutom i preko ruke. Više nego neki evropski stil gde se trazi pas više i neki otvoreni šut. Šta je to uticalo da promeniš toliko svoju igru, možda Steph Curry ili nešto što si radio u NBA, što si ubacio u rutinu, da si totalno promenio? Pa da sam gledao, da kopiram Stefa, mislim da bi me, da ne bih imao klub sada, bukvalno te šuteve koje on uzima tamo, to na treninzima, to ne bi trebalo da ponavlja niko, to mislim da može samo on. A što se tiče te evolucije moje igre, pa jeste, stvarno pre mi se igra mnogo više bazirala na prodoru, na nekim solo akcijama, zakucavanjima, uglavnom igra oko obruča i godinama sam kako se zove, napredovao u šutu, mislim da to dolazi sa godinama, sa ponavljanjima, sa treningom, tako da mislim da sam sad, mogu slobodno da kažem, kompletan igrač. Ok, uvek odbranu može uvek bolje, to mi svaki trener govori, to je jasno,
Ali... Jel za jednog pravog šutera bitnije šutnuti dnevno 1000 šuteva ili imati smirenu i jaku glavu? Pa mislim, ako ti šutneš 1000 šuteva dnevno, ti dolaziš spreman na utakmicu. Tako da, u kakvom god si stanju, ti si to navežbao i ono, mislim da je jako bitno trenirati svaki dan šut. Ja sam klasičan primjer gde se vidi da je trening doneo rezultat, ali ono što je kod mene najbitnije je da osjećam da se osjećam bitnim, da imam poverenje trenera, da osjećam poverenje saigrača, samim tim i dolazi samopouzdanje i u mojoj igri i samopouzdanje dosta toga dolazi, tako da volim da budem lider, volim da budem glavni igrač ekipe. Mislim da jako lepo razigram svoje saigrače i da su oni zbog toga zahvalni i zbog toga mi pružaju dodatno poverenje, tako da to je jedan razlog zbog kojih sam se vratio iz NBA-a. Jednostavno, posle godinu dana sedenja na klupi, realno, želeo sam da se osetim bitnim, mislio sam da to u Evropi mogu da imam i u Malagi, to je znači 2 godine posle mog povratka iz NBA-a, kod trenera Plaze sam osetio po prvi put, ono, bukvalno da mi je dao ključeve od ekipe i ja sam shvatio da je to, da meni je potrebno da se tako osjećam, da bih pružao najbolje svoje partije, tako da, eto, mislim da je to najbitnije u mojoj igri. Već 10 godina nisi deo Zvezde, ali aktivno pratiš šta se dešava i kada to obaveze dozvoljavaju i na utakmicama si prisutan i tako dalje. Kako ti Zvezda izgleda danas? Pa dobro, to je sad druga priča u odnosu na onu Zvezdu kada sam ja bio. Klub je na čvrstim nogama, jako stabilan, redovan učesnik Evrolige, što mislim da je jako bitno da se održi neki kontinuitet iz godine u godinu. I drago mi je, stvarno mislim da Srbija zaslužuje takvog jednog evroligaškog predstavnika. I kao što si rekao, kada god mi obaveze dozvoljavaju, pratim Crvenu Zvezdu, u kontaktu sam sa nekim igračima koji su tu i dalje još iz perioda kada sam ja igrao. Volim da igram protiv Crvene Zvezde, motivisan sam, ne mogu to da sakrijem i ništa, to je to, ja im želim uvek puno sreće. Možeš malo više da nam kažeš kakav je osjećaj igrati protiv Crvene Zvezde? Bivši igrači imaju poseban motiv kada igraju protiv svog starog kluba. Lično mislim da bi bila i uvreda ne odigrati maksimalno protiv Zvezde. Kako se boriš uopšte sa tim emocijama? Da li nešto menjaš u pripremi za samu utakmicu što se tiče razmišljanja ili pokušavaš da bude kao bilo koja druga utakmica? Da, baš to što si rekao. Mislim da bi bila uvreda kada ne bih davao svoj maksimum protiv Crvene Zvezde. Ja znam ono, kada pričam s prijateljima pred neku utakmicu, je kao lakše, malo lakše, malo ne. Mislim da baš treba najjače da igram protiv Crvene Zvezde, jer na taj način se pokazuje respekt. Ali što se tiče tog nekog osjećaja, sad je to mnogo manje nego pre, na primer, sećam se prve utakmice protiv Crvene Zvezde od mog odlaska, to je bilo kad sam igrao za Valenciju i tad ono, nisam mogao da spavam bukvalno celu noć i bio sam jako motivisan i malo sam i pregoreo i sećam se trener Perasović u Valenciji dao mi je 4 minute protiv Crvene Zvezde, ono, bio sam katastrofa, tako da... Ne volim baš puno da se prisjećam tog perioda, ali imao sam i dobre utakmice protiv Zvezde, pogotovo u dresu Malage. Sad u dresu Panathinaikosa ovde sam im poklonio pobedu, nema veze, teo sam da se odužim za to. Opet neću moći da igram, da. U ime kluba zahvaljujemo ti. Da. Ali dobro, pamtim ja sve. A kako si generalno zadovoljan ovom svojim sezonom u Atini? Super je sve, stvarno, sve ono što sam tražio pred početak ove sezone dobio sam u Panathinaikosu. Posle 2 sezone, da kažemo, sa problemima u Milanu, opet sam želeo da budem, da se osjećam bitnim, da budem jedan od glavnih igrača u ekipi. Imam potpuno poverenje saigrača, novog trenera, zaista me cene tamo, zaista su me zgotivili. I eto, nažalost, desila se ta povreda lista koju pokušavam da saniram i nadam se da će to biti uskoro, da ću moći da se vratim na teren jer mi stvarno nedostaje košarka. Ali super je sve, stvarno familijarna atmosfera u Panathinaiku, to su mi prvo rekli kad sam došao tamo, da će biti porodična atmosfera i zaista je tako, obožavaju me i meni se dopada tamo, tako da nadam se dugogodišnjoj saradnji. NBA, epizoda u NBA, ispunio si neki svoj san, da li i dalje postoji neka želja da se vratiš u NBA, koliko je uopšte sve to tamo uticalo na
na stvaranje neke tvoje ličnosti i uopšte na košarkaške sazrevanje. Da, pa isto, veliko iskustvo, lepo iskustvo, ali drugi svet, totalno drugi svet. Možda jednu stvar koju bih promenio u svojoj karijeri, to je ta da bih ostao duže u Evropi posle drafta, ne bih odmah otišao u NBA. Mislim da bi mi prijalo 2-3 sezone da odigram u Euroligi pa onda da idem tamo. Ali šta je to, jednostavno u tom trenutku sam se odlučio na taj potez. Realno nije mogla gore ekipa za mene da bude. Naravno, sve su to sjajni igrači, bili su sjajni prema meni kao saigrači, ali na mojoj poziciji sam imao Stefa i Kleja, ono, nije bilo realno da ja tu dobijem neku preveliku šansu. Tako da, šta znam, postoji dalje ta neka želja da se oprobam tamo. Javila se ta želja pre par godina kada su otišli i Teo i Bogdan i svi ti moji prijatelji. I ono, nekako bih volio sada da vidim sa ovim kvalitetom koji sada posjedujem, kako bih se ja snašao tamo. Ali dobro, imam već punim sad 30 godina u junu, možda i te godine predstavljaju mali problem, ali ko zna, nikad se ne zna. Govoriš 5 jezika, što baš i nije čest slučaj za sportiste. Koji su jezici u pitanju i da li ima još neki koji bi volio da naučiš? Da, pa 5 sa srpskim, znači da kažemo srpski, nemački, italijanski, španski i engleski. I grčki za mučkoj. Grčki je baš zeznut, ono, nekako kad sam otišao u Španiju, imao sam italijanski koji sam znao kao klinac, pa sam mogao odatle da krenem. Ovaj grčki, ne znam odakle da krenem, baš, ono, znam osnovno, znam neke psovke, da ih ne govorim sad, ali je baš zeznut, mislim da bi mi bili potrebni neki časovi da naučim. Pored košarke, poznat si i po nekim svojim hobijima i strastima, jedna od njih je ljubav prema automobilima. Šta imaš da nam kažeš vezano za to? Pa volim automobile. Mislim da 90% muškaraca voli automobile na ovaj ili onaj način, ali ja sam baš ono zaluđen sa automobilima, bukvalno pred spavanje svako večer YouTube i šta je izašlo na ovo, šta ima. Ili imaš neke sledeće automobile na spisku koje bi volio da imaš? Da imam milione, ja bi imao 10 komada, ali ima nekih planova, vidjet ćemo, zavisi sad i od situacije gde ću sledeće sezone biti. Volio bi da se, da kažemo, stacioniram negde na 2 ili 3 godine, pa ćemo na osnovu toga i da odlučimo oko automobila. Samo da bude brz, to je bilo. Pored automobila voliš i pse, da. Imaš retrivera. Da. Kako to da se odluči za tako retku i egzotičnu rasu? ne možeš da veruješ, znači... Odakle baš retriver? Prvog retrivera Bruna koga sam uzeo, tad sam još bio u Crvenoj zvezdi i pošto su nam tad kasnile stipendije, tad su bile stipendije, da, tad sam bio klinac, baš kasnile su nam malo stipendije, i pozajmio sam 10 evra od saigrača da odem da kupim retrivera krišom od mame. I ja sam otišao, dogovorio se s čovekom Šapca. Sigurno je bilo iznenađeno, oduševljeno, pošto nije znao. Htela da mi izbaci i mene i njega. I pozvao sam čoveka iz Šapca, on mi ga je dovezao ispred Sava centra. Ja sam rekao, mama, ajde me odbaciš samo, pošto nisam imao položeno. Mama, samo da me odbaciš do Sava centra, da ja uzmem neke patike, nešto. I vratio sam se sa retriverom malim, ovako u jakni, ono kao šokirano. Bukvalno htela da izbaci i mene i psa. Ali, evo sad, na primer, voli više psa od mene, bukvalno. Tako da, mislim da ćemo zauvek imati retrivere, jer su zaista sjajni, porodični psi, lojalni i... Ne znam, nekako nikada nije dosadno sa njima. Sada, gde god da igram, pokušavam da ga vodim sa sobom i zaista su sjajni, tako da... A Tina baš i nije pet friendly što se tiče pasa i mesta za šetanje, kako se boriš sa tim? To je tačno. Meni nije jasno, a Tini stvarno nemaju trotore. Nema gde, svi šetaju po ulicama. Podižu ih na ono gde sad je najveće gore. Da. Tako da, malo je borba oko toga, ali našli smo jedan park blizu naše kuće i tu smo svaki dan, puštenje bez povodca, uživa, lepo vreme, tako da. Reci mi, ljubav prema fudbalu, negde sam pročitao da bi želeo posle karijere košarkaške da nastaviš da igraš fudbal. 100%. Spominje su i neki klubovi, Ruma. Da, 100%, 2 godine fudbal. Godinu dana sigurno, ako bude sve ok, 2 godine. Kada završim karijeru, moj plan je da igram do 36. i onda 37. 38. da igram futbal, imam vikendicu blizu Rume kod Fruške gore, tako da ide ono tamo, FK 1. maj, video sam da su videli, da želim da igram. Moram da ti kažem da i Vrdnik ima futbalski klub, jako lep teren. To je još bliže, da. Eto,
vidjet ćemo. Ali vidio sam da 1. maj, da su mi već ponudili ono ugovor fazom kad god hoćeš, tako znači, da. Znači imaš siguran posao što god sigurica, da se desi. Da, sigurica me čeka. Otišao si u NBA i doživio si to iskustvo, a nakon toga si igrao u Evropi, ali si nekako birao gradove koji su super za život. Pa kakve utiske nosiš iz svakog od njih? Znaš kako, ja nisam onaj od onih igrača da kog možeš da staviš negde u Rusiju, da mu daš platu, auto, stan i igraj košarku. Ja ne mogu tako da funkcionišem, moram da se osjećam van terena kako ja mislim da treba da bih na terenu pružao partije kakve treba da pružam. Tako da, nekako sam uvek vagao, posle svake sezone kada sam menjao klub, uvek sam vagao, uvek sam birao klub i uvek gledam da to bude neki grad gde je lepo vreme. Meni dosta znači to, tako da Valencija, Malaga, posle toga Milano, ajde tu i tamo, a sada Tina, stvarno ne mogu da se žalim na destinacijama gde sam igrao i nadam se da ću u budućnosti biti eto u prilici da opet biram, ali da, bitno mi je stvarno gde živim i gde igram. Posle tih gradova koje si naveo, koje su sigurno prelepi, nekako Beograd se nameće kao sledeći, pa jel postoji negde neka želja ili razmišljanje? Pa uvek, mislim. Po povratku u Crvenoj zvezdi, osvojio si u juniorskoj, nisi osvojio u seniorskoj, pa možda da ispraviš tu nepravdu. Da, pa jeste. Lepo to zvuči sve i mislim da svaki igrač koji, da kažem, odraste u jednom srpskom klubu i ode u inostranstvo, nekako savršen kraj karijere zamišlja povratkom u taj klub. Ali video sam da je dosta ljudi, da je dosta igrača pre mene to reklo. Znaš, nije, ja mislim da nije fora doći u klub kada više ne možeš ništa da pružiš. Tako bi, ja mislim, varao i samog sebe i ljude koji su ti pružili poverenje. Tako da, ako se to bude desilo nekada, volao bi da to bude i dalje kada bih mogao da pružim nešto klubu. I kao što sam rekao, nikad se ne zna šta nosi sledeća sezona, pogotovo u ovom periodu i ove pandemije i svega, kada se ne zna šta će biti, tako da vidjet ćemo, vreme će reći. Čekamo te. Za kraj sekcija Zvezdin leksikon, prvo pitanje, tvoje prvo sećanje na Crvenu zvezdu? Sazrevanje. Mislim da sam tunu sazreo kao osoba i kao igrač i mislim da mi je to puno pomoglo u karijeri. Dobro, omiljeni saigrač? Omiljeni saigrač u Zvezdi, moj kum Filip Čović, a generalno Pefi Marković, Stefan Marković. Omiljeni trener? Sale Nikitović. Idealna petorka Crvene zvezde? Idealna petorka, jako teško pitanje, da se ne naljuti neko, ali eto, play Moka, dvojka Rakočević, trojka Peđa Stojaković, četiri Bjelica i pet Bobi. Iskreno, Neša Ilić da se naljuti 100%. Jo, Šone. Šone, legenda, uvredio si ga s ovim. Šone, prva izmena, on će sam da traži izmenu. Šesti igrač. Za kraj, jedan mali poklon od partnera kluba, Old Spice-a. Hvala puno. Hvala ti što si bio. Hvala vama što ste nas slušali i gledali. Sve svoje komentare, predloge, sugestije ostavite u komentarima na YouTube-u i pratite nas i dalje na YouTube kanalu kluba i na svim podcast platformama. Vidimo se sledeće srede.